Dobro večer svima. Hvala na ovom lepom i toplom prijemu. Vozeći se danas prema Požarevcu, razmišljala sam kad sam bila poslednji put. Ne mislim privatno kod Dejanove mame Ruže na Sarmi i Dobro Štorti, nego na jednom ovakvom mestu gde nas uvek okupi zajednički problem, zajednička bol. Onda sam pomislila da to bilo u gimnaziji, kad je gimnazija bila u štrajku, jer je dobila partijskog direktora, koga bi drugog, koji je naravno bio i nestručan i nesposoban i počeo da razara kolektiv. Ali to zapravo nije bilo u Požarevcu, setila sam se, to je bilo u vašem komšiluku u Smederevskoj gimnaziji. Vašu gimnaziju su samo nedavno krečili, koliko se sećam. Ali ono što je najstrašnije, to je moglo biti u bilo kojoj gimnaziji u Srbiji. Jer nema gimnazije, nema ni osnovne škole u kojoj direktori nisu partijski postavljeni. I samo je pitanje sreće. Može da se desi da čovjek koji ima knjižicu ima i znanje i stručnost i da tu školu dobro vodi. Ali nekako je tužno kad vi detetu koji polaže u školu kažete, znaš sine, ne znam kako će biti sa vršnjačkim nasiljem, ne znam kakva će biti atmosfera u školi. Ali to je pitanje sreće, nemoj da se sekiraš. Možda, ako sad nije dobro, možda na sljedećim izborima budeš imao više sreće. Jer živiš u zemlji u kojoj direktor tvoje škole zavisi od partijske knjižice. Ali zapravo posle sam se setila. Poslednji put sam bila u Požarevcu u Radio Bumu. Vozila sam, tako sam se i setila, dolazila sam sa profesorom Čedom Čupićem. A naravno, kad vam je profesor Čupić saputnik, tema mora biti korupcija. Korupcija u obrazovanju, mogla je biti u bilo čemu. Neposredni povod bio je plagijat našeg današnjeg ministra Stefanovića. Ja ne mogu da ga nazovem doktorom, možda on sam sebe može tako da zove, i njegov doktora. I onda smo, naravno, lepa je bila ta debata, svi smo se mi zgražali nad doktoratom, zgražali smo se nad vlašću koja je rešila, odnosno, premijer nam je saopštio da on zna da je doktorat u redu i onda mora biti u redu, jer premijerova se ne poriče, kao ni carska. Ali onda smo se zapravo setili da nije samo ova vlast za to kriva. Setili smo se da taj univerzitet, tad se zvao Megatrend, ne bi ni mogao da da diplomu ministru Stefanoviću, da nije dobio akreditaciju. Uprkos mišljenju Komisije za akreditaciju, o tome možda vam priča moj prijatelj i kolega akademik Dušan Teodorović, jer on je bio član te komisije. Dakle, nama se stalno iznova i iznova ponavljaju iste stvari. Mi smo kao u onom filmu koji se zove Dan mrmota. Mi stalno živimo isti dan. Mi stalno možemo da pričamo o partijskom zapošljavanju, o korupciji, o bezvlašću, o nasilju, o samovolji partijskih moćnika i njihovih, naravno, bliskih prijatelja, bratije u ovom slučaju. I gde smo mi tu? Ono što je najstrašnije, mi imamo i korak dalje u tom filmu. Naš dan nije baš potpuno isti. Naš dan svaki, sledeći je drugačiji. Nije samo da sam ja starija, i starijim već dugih 20 i nešto godina u njemu. Naš dan je drugačiji jer je gori. I to je zapravo ono što mora da se zaustavi. Mi smo, nama jesu obećavali 1.000 evra. Ali smo mi sad stigli u tom istom danu dotle da meni uzmu penziju i onda mi bahati premijer saopštava kako je njemu neprijatno koliko je meni dobro. To ipak nije bilo isto. Mi smo zaista imali predsednika koji je voleo sam sebe i svoje bližnje. Ali mi sad imamo premijera koji zahteva da ga mi volimo, jer valjda on ne ume da voli sam sebe. I to je naš problem. Mi smo imali predsjedničke izbore koji su bili doživljeni kao košarkaška utakmica. Pa je bilo ono give me five. Ne mogu reći da se meni to dopadalo. Ali mi se daleko više dopadalo od predsjedničkih izbora koji se danas najavljuju kao gladijatorska borba u areni u kojoj će leteti glave. I to je verovatno poslednja kap na koju mi kao građani smo prinuđeni da pristanemo ili poslednja kap u kojoj moramo da reagujemo. Ja zaista ne želim
da više dolazim u Požarevac ovakvim povodima. Ja mislim da je tome došao kraj. Mi imamo neverovatnu sreću da se pojavio čovek koji može da nam pomogne da mi celu tu farsu u kojoj živimo privedemo kraju. Taj čovek, svi znate, zove se gospodin Saša Janković i meni je zadovoljstvo da ga ovde pozdravim. I samo još nešto. Kada sam jutros na Kalinić pijaci pričala o tome za koga treba glasati, neko mi je rekao, ali šta vam to vredi? Kad dođe na vlast, on će biti isti. I ja sam im rekla, kažem i vama, neće biti isti, jer nam je dokazao da neće biti isti. Nemojte zaboraviti, i to ponavljajte svima, gospodin Saša Janković bio je na vlasti, na ozbiljnoj vlasti, dugih 10 godina. Za to vreme nije uzimao novac, nije podržavao korupciju, nije sprovodio nikakvu svoju volju i samovolju. Jednom rečju, razlikovao se, drastično se razlikovao od svih ostalih koji su bili na vlasti tih 10 godina. Drastično se razlikovao i po tome što je dugih 10 godina svima neprekidno ponavljao da ne mogu da krše zakon, da su Ustav, prava građana važniji od svega, i stradao je zbog toga. I provučen je kroz blato zbog toga. I nije se libio da nastavi do kraja. Dakle, Saša Janković je pokazao da se može biti profesionalan, pošten, uspravan, moralan, etičan, a takav čovek nam treba za predsednika. I ja vas molim, kad izađete odavde, imate samo 15 dana da zaustavite sve koje poznajete i ne poznajete, da ih vučete za rukave, da ih ubeđujete, da im objašnjavate zašto je važno da izađu na izbore i zašto je važno da svoj glas daju Saši Jankoviću. I onda se više nećemo sretati ovakvim prilikama. Hvala vam.